Posle svega što smo prošli, sada smo super. Bio je to prvi komentar naših državljana evakuisanih iz Kabula nakon što su stigli u Srbiju. A na aerodromu, u glavnom gradu Afganistana, za 5 dana stradalo je 12 osoba. Talibani tvrde da drže reč i da strancima, ali i Afganistancima koji žele da napuste zemlju, obezbeđuju siguran prolaz. Očevici, međutim, kažu da naoružane grupe sprečavaju ljude, čak i one koji imaju validne dokumente, da uđu na aerodrom. U obaveštenom dokumentu Ujedinjenih nacija, u koji je BBC imao uvid, piše da talibani pojačavaju lov na sve ljude koji su radili i sarađivali sa snagama NATO i Sjedinjenih država tokom 20-godišnje misije u Afganistanu. I danas je Afganistan tema o kojoj u prelistavanju štampe razgovaram sa Aleksandrom Vasovićem, on je novinar Reutersa, a uključit ćemo i Marka Pribaka, jednog od dvojice naših državljana koji su evakuisani iz Kabula. Izvolite, Aleksandre. Dobro jutro, dobrodošli. I Marko je sa nama, kao što sam rekla, na linku. Marko, dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro, čujem se. E, kažite mi, koliko dugo ste bili u Afganistanu? Vi ste tamo radili za jednu međunarodnu kompaniju. Tako je, za međunarodnu kompaniju. U zadnjoj turi sam bio 4 meseca. Dobro. Šta se dešavalo na ulicama Kabula? Kako ste uspeli da dođete do aerodroma? Vidimo da to nije baš lako. Pa, nije. Ja mislim da je najviše tu uključena bila sreća i Božja pomoć. Šta se dešavalo na ulicama? Kako nam možete preneti tu atmosferu i ono što ste videli? Pa, kolaps, haos. Ljudi uplašeni pokušavaju da napuste zemlju, pokušavaju sebi i svojim porodicama da pomognu, da nekako stignu do aerodroma, da potraže taj azil van države, jer uglavnom su svi Afganistanci uplašeni od Talibana i njihovog ulaska u Kabul. A šta je bio vaš najveći strah? Najveći strah, pa da nećemo stići do aerodroma i da nećemo stići do kuće, do naših porodica. A kada ste došli do aerodroma, kada ste ušli u avion, koliko ljudi je bilo u avionu u kojim ste evakuisani u Taškent? Pa bilo je oko 200, recimo 120 i nešto ljudi je bilo u toj prvoj turi u kojoj smo mi otišli. I kako je izgledalo kada ste ušli u aerodrom? Kakve su reakcije tih svih ljudi bili koji su se konačno našli na putu ka svom odredištu i tamo gde su želeli da odu? Kao i mi svi, verovatno veliko olakšanje. A kažite mi, kako ćete posle ovakvog iskustva u budućnosti birati posao? Pa ne znam šta bih vam rekao sad u ovom trenutku. Još skupljam utiske i pokušavam da sve saberem, oduzmem, pa ću posle toga videti kako i šta. To je nešto što ljudi koji sa ovih prostora rade u inostranstvu izaberu sami. Dobro, i kakav vam je osjećaj sada posle svega? Još niste sabrali sve utiske. O čemu razmišljate? Ne. O čemu razmišljate? Pa razmišljam o tih zadnjih 3 dana i koliko smo bili u opasnosti i životno ugroženi. Tako da treba će sigurno još neko vreme da se sve sabere i oduzme da bi moglo normalno da se nastavi. A kako su se ta posljednja 3 dana ponašali talibani? Šta je ono što ste vi mogli da vidite? Pa uglavnom ono što smo mi vidjeli, oni su kontrolisali Afganistance da ne uđu na taj vojni deo aerodroma, civilni deo aerodroma, kapije su bile zatvorene. I po rečima i po kamerama, ono što smo mi uspjeli da vidimo, oni su navodno čuvali red i mir. Koliko su uspjeli, to ne verujem da su nešto mnogo. Nego je i zbog kamere i zbog prisustva novinara su hteli sebe da pokažu kao neku rukovodeći organ koji će uspjeti da smiri zemlju i da je organizuje. Mada ja mislim da to će teško biti.
Mislite da ova uveravanja koje stižu sa njihove strane nemaju apsolutno veze sa onim što će se desiti i što se dešava? Ne mislim, apsolutno mislim da će oni uraditi ono što su pričali ranije, da će dosta ljudi tu ostati bez života, da će biti dosta ubijanja, žene će biti mučene, kao što se i priča po novinama da uzimaju decu, mlade devojke, da venčavaju sa njihovim vojnicima, to se dešava i to je strašno za afganistanski narod. A šta vam kažu Afganistanci sa kojima ste imali priliku da razgovarate proteklih dana, od kako je sve to počelo? Pa ja se i dalje čujem sa Afganistancima sa kojima sam sarađivao tamo, tako da oni kažu da je situacija, ako ostanete kod kuće, i dalje mirna, po ulicama prave kontrolne punktove i proveravaju ljude za koga su radili, uzimaju im telefone da provere poruke, pozive. Tako da čim to rade, ne verujem da su došli da sređuju državu koja će odgovarati svima njima tamo. Šta je ono što ste mogli da pročitate u medijima, da čujete, nevezano sada za medijsku kuću i gde ste to mogli da čujete? Dakle, ono što se može čuti u javnosti, a što potpuno i apsolutno nema veze sa istinom, sa onim što ste vi videli? Pa meni što je onako baš ostalo u pamćenju je to što su rekli za predsednika Ganija, što se spominje u stranim vestima, da nije napustio zemlju sa velikom sumom novca. Da nije pobegao sa novcem, nego da je samo napustio zemlju da bi spremio krvoproliće. Da bi sprečio, da. Sprečio, to je on. To je on izjavio. Da. Dobro, hvala vam na odvojenom vremenu što ste smogli snage i volje da prenesete koliko toliko iskustvo koje ste doživjeli. Nema na čemu. Samo bih voleo da se ovom prilikom zahvalim ambasadoru iz New Delhija, gospodinu Paviću, Ministarstvu inostranih poslova, što nam je pomoglo, Ministarstvu spoljnih poslova Hrvatske, svoje kompaniji i prijateljima koje smo stekli tamo iz Bosne i iz Hrvatske. Da, mi smo, iskreno da vam kažem, nismo bili toliko optimistični po pitanju povratka. Znamo koliko važnije, veće, moćnije sile su bile u prednosti što se toga tiče, što se izvlačenja svojih državljana tiče, ali nekako čini mi se da je ovo vaše izvlačenje, izvlačenje naših državljana bilo uspešno. Nadamo se i da će preostala državljanka vrlo brzo napustiti Afganistan. Hvala vam još jednom. Aleksandre, dobro jutro još jednom. Hoćete da prokomentarišete kao novinar, kolega? Dobro, Marko je rekao jednu važnu stvar ovde, da talibani se trude da stvore utisak da su oni neka sila koja sada pokušava da organizuje sistem, da organizuje državu, da je ostavi funkcionalnom i tako dalje. Da, to je, po meni je to prilično važno za pažanje i to je ono što će talibani sigurno raditi neko naredno vreme. Sad vidjet ćemo koliko. Oni se zaista sada u poslednjih od pada Kabula se trude da ostave utisak da oni, da to nisu oni isti talibani iz 96. 2000. A kad su ti talibani iz 96. postali neko sa kim se razgovara? Političke figure i tako dalje? Pa oni su bili vlast 96. 2000. U Kabulu su radile ambasade. Sa njima su održavani diplomatski odnosi. Neke zemlje, druge ne. Sa druge strane, prošlo je 20 godina, 21 godina je prošlo od 2001. godine. Tu 21 godinu s talibani od poražene grupe, poraženih grupa koje su sve to smucale tamo uz granicu sa Pakistanom i šta ja znam, i povremeno napadale međunarodne snage Amerikanca, odnosno afganistanske vlasti, su oni malo po malo postali respektabilna vojna sila i već 2007.
je tadašnji predsednik Hamid Karzaj njima nudio pregovore. Karzaj je vodio tu mirovnu inicijativu sve do smene vlasti, dok ga nije nasledio Ašraf Gani, a onda je Ašraf Gani počeo da insistira na pregovorima. Naravno, oni su tekli sa, kako bih vam rekao, većim ili manjim uspehom. Da pomenem da su Sjedinjene Države zaključile sa talibanima sporazum o prekidu neprijateljstva. Da, 2020. Da, ali su ušli u pregovore 2018. Da bi bilo jasnije gledaocima, ko ste vi? Vi ste bili izveštač sa mnogih ratišta bivše Jugoslavije, Iraka, Afganistana, Ukrajine. Kao reporter ste bili u Afganistanu pre 20 godina. Kako vam sada sve ovo izgleda, kako je tada izgledalo i kako je tada lov i potera za Bin Ladenom izgledala? Pa dobro, mislim, tada, da se razumemo, 2003. je bila pre mnogo godina. Za Bin Ladenom, odnosno talibanima i Al-Kaidom, su se tada bavile specijalne jedinice Sjedinjenih Država, a na terenu su se sa talibanima borile jedinici sastava koalicije koje su predvodile Sjedinjene Države. Dakle, da ne brkamo ISAF, to je misija NATO pakta i koaliciju. Dobro. To mi uglavnom nismo mogli da vidimo, mi smo to mogli da čujemo. Mislim, sa razlogom su tajne misije tajne. Na terenu zavisi gde ste bili. Pa bila vam je često glava u torbi. Pa da vam kažem, ne preterano, mislim, sve je to stvar kalkulisanog rizika. Bivalo je, recimo, situacija da su napadani delovi Kabula. Bivalo je situacija da vi prođete autoputem od Kabula ka, recimo, Gazniju, da se ništa ne desi. Taj autoput su inače pravili Turci tada. A da u povratku saznate da su, recimo, pola sata posle vašeg prolaska talibani napali radnike, da su ubili, ne znam, nije inženjera Turčina i tri radnika, ili da su oteli ljude koji rade za dansku humanitarnu organizaciju. Baš je to bilo. Tako da, ono što je tada bilo već jasno 2003. godine, to su mi tada prijatelji Afganistanci govorili, da onoga trenutka kada Amerikanci odu, eto, talibana ponovo. I to se evo i dešava. Pa to, mislim, bilo je neizbežno da se desi zbog gomile stvari. Stvar broj jedan je da to ono što mnogi ljudi ne znaju, to je da u Talibanu postoje 14 naroda, odnosno etničkih grupa. Da se u Talibanu govore zvanično dva jezika, Dari i Pašto. Da jedan jezik, da ljudi iz regiona na severu, na primjer, će teško da razume i ljude iz provincije sa juga, ako baš ne uče jezik u školi. Da su sve te etničke grupe vodile ratove i vode ratove, lokalne ratove, ratove oko određenih sela, ratove oko prava na seču drveta i tako dalje. Da je cela Severna alijansa zapravo bila skup nekoliko prilično šarolikih etničkih grupa sa raznoraznim političkim agendama koji su ujedinili samo zato što su im talibani bili zajednički neprijatelji. Znači, nije to baš, nije situacija apsolutno crno-bela u tom smislu. Bila ni onda, nije ni sad daleko od toga. A kako vam se čini, kako uopšte izgleda izveštavanje novinara iz takvih područja, iz tako kriznih i takvih ratnih zona, i kako vam se sada čine izveštaj kolega sa terena iz Afganistana? Evo, imali smo i priču o novinarki CNN-a, Clarisse Ward, ona je... Da, nakon dolaska talibana skinula nakit, o tome se pričalo, pa se onda i ona oglasila i otkrila da je ona zapravo uvek na ulicama Kabula nosila maramu. Kako izgleda onda još i kada ste izveštač, kada ste novinarka, kada ste reporterka, kada ste žena iz takvih područja? Pa znate kako, što se... onoga što ja sad vidim od kako rade moje kolege, kako rade kolege velike kuća, ja
nemam nijednu suštinu, nemam nikakvu primjedbu na to izveštavanje. To je posao po svim standardima ove profesije. Što se tiče toga kako mi radimo, kako se mi snalazimo, što se tiče toga da li je koleginica nosila hidžab, ako mora, nosi se, nije problem. Mislim, šta ćete, ako ne možete drugačije, ako mora tako, u krajnjoj liniji, mnoge moje koleginice tada iz Associated Pressa su u javnosti nosile maramu, pokrivale glavu i ramena. Jer je to nešto što je društveno prihvatljivo, nešto što je običaj, nešto zbog čega, recimo, ne biste mogli da razgovarate sa ljudima, ako stavite maramu, možete. Naš cilj je da razgovaramo sa ljudima. Da imate, da dobijete informaciju. Da dobijemo informaciju, da, apsolutno. O čemu razmišljate kada govorimo o takvim izveštajima? O izveštajima koji dolaze, dakle, iz tih ratnih zona? Tu sigurno sam da razmišljate o bezbednosti ili možda ne. Možda ne razmišljate previše o tome, već upravo o tome kako da dobijete informaciju. Šta je ono glavno što vam prolazi kroz glavu? Kako jedete? Mislim, to je možda i banalno pitanje, ali kako jedete? Jedem ono što, gde se hranite? Jedem ono što kupate? Jedu svi ostali. Sad, ako me pita o čemu razmišljate, pa da vam kažem ovako, prvo o čemu svi razmišljamo jeste kako da dobijemo informaciju. To je broj jedan. Šta je potrebno da bi se ta informacija dobila? I na kraju stvar koja je jako važno i nipošto nije poslednja ovde u redosledu jeste da nijedna priča nije važna vaše glave. Da li ste odustali od neke zato što ste procenili da je opasno? Jesam. Hoćete da mi kažete? Puno gomilu puta. Mislim, procenimo da je jako opasno ulaziti negde jer je oblast X, otko znam, pod artiljerijskom vatrom. Zašto bi išli tamo? Mislim, šta dobijamo od toga što ćemo javiti da je nešto pod artiljerijskom vatrom u zamenu za to da neko nastrada ili ne da je Bože pogine? Apsolutno da. Postoji cela jedna oblast koja se zove oblast proučavanja kada se ljudi uče novinarstvu, kada se zove izveštavanje iz neprijateljskih situacija. I šta je broj jedan kada se uči o tom? Nijedna priča nije vredna vaše glave. Tačka. Apsolutno tačka. Da, naravno, preuzimaju se rizici i svi ti rizici su, opet kažem, vrlo, vrlo, vrlo kalkulisani. Znate kako? Ja kad sednem u automobil sa kolegama i kad krenemo iz tačke A u tačku B, mi ćemo se uvek obavestiti o tome. Naprimer, koliko ima checkpointa, gde su, kakvi su ljudi na checkpointima, da li su neki checkpointi pod vatrom, gde može da se kupi gorivo, gde može da se kupi hrana, gde može da se nađe voda, kako da se vratimo odatle, koga ćemo tamo sresti. Ako mi odemo negde i sretnemo gomilu vojnika koji će nam reći jednu te istu vojničku priču, koja manje više uvek i svaka vojnička priča je ista, a ne sretnemo nikoga koji će nam reći nešto što je zaista vest, zašto ići tamo? Šta ćete dobijati? Znam gomilu ljudi, znao sam, gomilu ljudi koji su poginuli zato što su uradili baš takvu stvar. Otišli su negde bez jasnog razloga zašto tamo idu. Da bi eventualno imali sliku ili fotografiju koja se neće suštinski razlikovati od svake pre nje i svake posle nje. Vojnik koji puca je vojnik koji puca. Pa sad, da li je to danas ili preko sutra? Šta je novo? Je li svako ratište isto ratište? Svako ratište isto. Mislim, naravno, postoje ono što bi se zvalo lokalne osobenosti, ali apsolutno je svako isto. Isto je bilo, to smo mi učili na svojoj koži 90-ih. Mi smo počeli da se učimo u Sloveniji, pa smo se onda učili kroz Hrvatsku, Bosnu i tako dalje, da bi na kraju došli do ovih poslednjih konflikata. Uvek je isto. S tim što, naravno, postoje te neke lokalne osobenosti koje čovjek mora da nauči pre no što ode na teren da bi znao sa čim se suočava. To je ono što mi zovemo učenje domaćeg zadatka. Sa kim sve mora da se razgovara? Evo, konkretno u Afganistanu, sa kim ste sve morali da razgovarate da biste došli? Sa svima.
sa svima. Tu mnogo zavisi. I sa teroristima. Pa tu mnogo zavisi od ljudi koji vi imate tamo kao takozvane fiksere, odnosno ljude koji rade za vas, koji su vam prevodioci, šoferi, najbolji prijatelji i sve ostalo u datoj situaciji. Veze. Koga oni poznaju, koje telefone imaju, mnogo znače lične veze, lični odnosi sa ljudima. Razgovarate sa svima sa kojima možete, sa svima koji su relevantni. Da, razgovarao sam i sa talibanima preko prevodioca. Postojali su se te brojevi satelitskih telefona na koji su javljali talibanski portparoli. To ništa novo, ništa neuobičajeno. Jednako se tako za vreme talibanske vlasti razgovaralo sa ljudima iz Severne alijanse. I kako posle takvih izveštaja, takvog terena, izgleda raditi na nekoj običnoj priči? Pa isto. Nemoguće. Pa mislim, kako bih vam rekao, ja ću jednako energiju potrošiti da uradim neku važnu priču o ekonomiji odavde i jednako ću energije potrošiti da uradim neku priču o, nemam pojma, nečemu što se... Imali biste isti osjećaj u stomaku da vam sad neko kaže idete u Afganistan ili idete... Ne bih imao isti osjećaj, naravno. Mislim, ne bi nivo adrenalina, naravno, ne bi bio isti, ali čovjek mora potrošiti jednak napor da napravi kvalitetnu informaciju i o ovome i o onome. A fali li vam taj adrenalin? Pa znate kako, nakon nekog broja godina ne. Ne? Ne. To je posao, kako bih rekao. Posao je... Jeste nekad promenili mišljenje o, hajde sada kada govorimo o situaciji u Afganistanu, o talibanima, o teroristima, prilikom upoznavanja? To gledamo često u filmovima i serijama. Ja te ljude nisam lično upoznavao. Ne mogu da sudim. Ja mogu da sudim o njihovim delima. I meni se nije, kako bih rekao, moj moralni štof ne odobrava ono što su oni radili i ono što rade ili će eventualno raditi. Da, ja sam vrlo protiv onoga što je talibanska vlast radila ženama, što je radila političkim protivnicima, što je radila ljudima drugih veroispovesti. Jesu to teroristi za vas? Pa znate kako, sve je stvar gledanja. Ako State Department nije proglasio talibane za terorističku organizaciju, jeste ih Ministarstvo financija američko stavilo na listu organizacija koje su povezane sa terorističkim organizacijama. Jeste. Da li su oni teroristi? Ja neću da ih zovem teroristima sada iz nekoliko razloga. Jedan je zbog toga što ih nijedan svetski mediji eksplicitno tako ne naziva. Oni su ultraortodoksni, oni su nazadni, oni su svakakvi. Kada budu dobili oznaku terorističke organizacije, onda ćemo ih zvati terorističkom organizacijom. Mislim, tu postoji dosta kompleksnih stvari koje se zovu konvencije i to je ono kako se redakcije dogovaraju, kako će da se stvari nazivaju. To je ono što se zove redakcijski stil. Postoji nešto što je redakcijski stil moje kuće, nešto što je redakcijski stil Asocijated Press ili neke druge novinske agencije. Da ste sada tamo, u Kabulu, šta bi bila vaša tema broj jedan? Da li je to evakuacija, da li je to aerodrom, da li je to kako se, šta rade sad Afganistanci? Sve su to teme broj jedan.
Jel biste bili sad na aerodromu ili biste bili negde drugo da vidite kako izgleda, kako se ponašaju talibani? Ne znam jer nisam tamo. Dobro, da, da sam tamo, verovatno da bih, pošto je aerodrom priča već nekoliko dana, pošto tamo ne bih sigurno radio sam, meni bi verovatno palo na pamet da pokušam da odem negde van Kabula, u neku od susednih provincija, da vidim šta se tamo dešava. Ako je to moguće, ako nije moguće, radi se u Kabulu ono što ima u Kabulu. Dobro, mnogo vam hvala što ste vaše iskustvo podelili sa nama i sa našim gledaocima. Hvala vam. I sa mnom. Hvala vam.